Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati tortu koja ima posebno značenje za nas zato što nam je to 100. recopis po redu. Tako da se nadam da ćete uživati kao i do sada i ostati uz nas do kraja. Hvala! Sad ćemo očistiti, odnosno oljuštiti banane i iseći ih na kolutiće. Sad ćemo onda praviti karamele, odnosno karamelu. Karamelizovati šećer. Samo ćemo smanjiti da vatra ne bude prevelika, odnosno prejaka, da ne bi počeo da gori. Pa ćemo onda dodati puter i vruću slatku pavlaku. Znači nju zagrejte ovu pavlaku za kolače, da ne bude hladna. Evo, šećer je počeo da se topi. Znači sad ćemo smanjiti malo vatru. Ne morate mnogo, ali malo, samo da ne bi počelo da gori. U stvari zavisi na čemu topite šećer. Mi smo na indukcionoj, sad smo na 1200, smanjit ćemo na 1000. Evo, šećer smo istopili. Sad ćemo dodati onu zagrejanu pavlaku i stalno mešajte da ne počne da vam gori. A topla pavlaka je zbog toga da se mnogo ne bi stvrdnulo. Dodajemo puter. I sačekamo da se to sve lepo istopi, sjedini i sklanjamo sa vatre da se ohladi na sobnu temperaturu. U stvari ne sklanjamo još, dodajemo banane, izvinjavam se, glavni sastojak sam potpuno zaboravila. Kad dodamo banane, kuvat ćemo 1 minut otprilike. Ne manje od toga. Evo, puter se istopio, dodat ćemo banane i distat ćemo oko 1 minut. Morate stalno da mešate jer je ovo nezahvalna smesa što se toga tiče, brzo gori, ali je zato ukus savršen. Ne bi to bilo to da se ovako ne karamelizuju. Dok nam se karameli i banane hlade, napravit ćemo kremu. U nju ide prah šećer, odnosno šećer u prahu, ide vanilin šećer, ide krem sir, ide slatka pavlaka i ide kisela pavlaka. Umutili smo kremu i sad ćemo u kalup da ređemo keks, banane, krema, keks, banane, krema. Tako da, to je to. Sastojci su nam se stegli i ohladili, pa sad možemo da nastavimo dalje. Sad ćemo ređati keks na dno kalupa. Mi smo uzeli onaj takozvani turski što ima malo čokolade unutra. I ređate dok ne pokrijete dno. Stavljamo krem. Stavljamo banane.
uzmemo malo redane čokolade i onda ponovo keks, krema, banane, čokolada. Evo, stavili smo našu tortu da se hladi, sad ćemo da umutimo 250 ml slatke pavlake i da je ukrasimo i da konačno završimo tu tortu. Šalim se naravno. Uživajte, gledamo se. Umutili smo pavlaku, sad ćemo da odvojimo jedno par kašika samo da poslije malo ukrasim u kesu. Torta nam se ohladila lepo, sad nastupa trenutak istine. Kažu da je trenutak istine kad žena skine šminku, a muškarac pantalone. Ovdje je slučaj kad se skida kalup, ako se ne raspadne, bit će dobro. Sad ćemo samo da premažemo šlagom od ozgo i sa strane. Poslije malo da ukrasimo sa rendanom čokoladom i to je to, sva mučnost. I evo, naš jubilarni 100. recept je gotov. Torta je uspela, bar se nadamo da jeste, i da ćemo uživati u njoj kao što ste vi uživali, nadamo se, gledajući nas. Vidimo se i čujemo za koji dan. Ćao!